Svako ko nama napravi neko zlo, sebi je napravio zlo. Nama je napravio dobro ako smo iz toga nešto naučili. I ne zamerimo njemu, nego njemu oprostimo jer je slab, pa eto preko njega je đavo uspeo da deluje na nas. Iako to Bog dozvolio. Ali, i zaboravi, sretnem čoveka, znam nešto da mi je uradio. I da me prouzrokovao veliki bol. To ne znam šta. I razmišljam, Bože, zašto? Šta se dešava? Jer ja vidim ide prema meni. I ja onako pun radosti, sreće, hoću da ga zagrlim. On beži. On pređe na drugu stranu ulice. I rekao, čekaj, tu je nešto bilo. I razmišljam šta se desilo. I dođem kući i pitam ženu. Je li ženo, šta beše se desilo sa onim? I onda mi on izbira, a ovo jeste. Do te mere mora da bude ovaj, a žena vas da zlopamtilo, to... Ne, to ti Bog da se zameri ženi. Ne spasete niko. Ako neko budu zvali za svedoke, gore žadiće da zovu.